Ovo ne razumeju oni koji nikada nisu osjetili pravu ljubav. 4 decenije mlađa devojka Lazara Ristovskog zatečena je porukama koje dobija. Glumac Lazar Ristovski, 71 godinu, uživa u ljubavi sa koleginicom Anicom Lazić, koja ima 32, a o njihovoj vezi se naširoko priča. Anica je sada na društvenim mrežama podijelila poruke koje dobija, a koje su i tekako dotakle. Prelepi, mnogo jaki, mentalno i svakako podrška za vas, pisala je u poruci, pa se ona zahvalila na ovim divnim rečima. Kao neko ko je u braku 42 godine sa muškarcem koji je toliko stari, potpuno te razumem i šaljem podršku u svakom smislu. Ljubav je ljubav, naglasila je Anica ovu poruku i napisala: ova poruka me posebno raznežila i želim vam svaku sreću. Prave ljubavi zrače, to znamo mi koji ih živimo. Oni koji ne razumeju, nažalost ne razumeju jer nisu osjetili i ne treba ih kriviti. Vi ostanite inspiracija, sve najbolje, napisao jedan korisnik Instagrama, pa je Lazićeva na to dodala: jedna od najlepših poruka danas. Hvala vam puno. Ne znam šta vi mislite o ovom slučaju, zaista je mnogo, mnogo stariji od nje, čak 40 godina. Da li je u pitanju interes, da li je u pitanju stvarno prava ljubav, kao što ona kaže, to mi ne znamo, to znaju njih dvoje, ali svakako složit ćete se sa mnom da razlika u godinama od 4 decenije i tekako mnogo. Pišite mi šta vi mislite o ovome.